Mogu da kažem da smo mi u Domu kulture zaista zadovoljni načinom na koji smo odradili ovu godinu. Znamo da je bilo problema, znamo svi kako je protekla godina, ali sve ono što je trebalo da se organizuje tokom ove godine, one najbitnije aktivnosti koje ima Dom kulture, mi smo uspeli da uradimo. Preskočili smo novu godinu, ali smo zato uradili sajam knjige i grafike, uradili smo ga iz dva dela, ako se sećate, imali smo promociju dodala nagrada prvo za kratku priču, a pod i promociju zbirke priča Prevremena čuda koja je inspirisana Borislavom Pekićem, a posle toga smo imali od 2. do 11. aprila, pa smo produžili za još dva dana sajam knjiga koji je bio ovdje na Trgu. Naravno, nije ta situacija kakva je bila prethodnih godina kad smo bili u sali, ali u svakom slučaju znači interesovanje naših sugrađana bilo veliko, tako da smo produžili za dva dana. Imali smo promocije knjiga i tokom samog salona knjige i grafike, a imali smo promocije knjige i posle toga, tako da bi bilo nekih 6-7 promocija knjiga i zaista možemo da budemo zadovoljni, kažem, kada je taj segment u pitanju. Znači, promocije su bile, malo pre sam napomenuo, Prevremena čuda Borislav Pekić, posle toga Alternativna istorija Srbije, to je bio poznati Predrag Marković zajedno sa Vojkom Žulićem, zatim Milorad Milenković, ona iz Kriza Potera i Goško Milosavljević. Posle toga smo imali i 40 godina Laibaha, Teodor Lorenčić je dolazio dva puta. Posle toga imao i kratku, odnosno poetsko-filozofski performans. I na kraju smo imali popularnog Škaba, koji je takođe imao promociju knjiga. Da kažemo, naravno, što se tiče sajma knjiga i grafike, dodali smo sajamska priznanja, dodali smo nagrade za kratku priču i kažem, zaista možemo da budemo zadovoljni tim segmentom našeg grada. Takođe, jedan od stvari po kojima smo prepoznatljivi je svakako i Pirotsko kulturno leto. Zaista možemo da budemo zadovoljni i aktivnostima koje smo imali tokom Pirotskog leta. Naravno, ove godine smo se trudili da svi programi koje smo organizovali ne budu preskupi, zato što nismo znali kakva će biti situacija iz dana u dan, znate da se menja u zavisnosti od toga da li može da se okupljaju ljudi ili ne. Zbog toga smo se trudili da svi programi budu, da kažem, onako primereni situaciji i sa možda manje novca. Što se tiče Pirotskog leta, znači imali smo koncert klasične muzike na Tvrđavi, je trebalo da se održi, pa smo zbog vremena smo morali da pređemo ovde u Domu kulture, odnosno ispred Doma kulture, zaista je bio divan koncert. Zatim smo imali koncerte na Tvrđavi grupe Negativ, Ničim izazvan, Artan Lili, kao i Nikole Rokvića. Imali smo nekoliko dečijih predstava koje su održane na Tvrđavi. Pet ili šest, čini mi se, su bile dečije predstave. Zaista je bilo dosta mladih naših sugrađana i zaista možemo da budemo zadovoljni kako je sve to proteklo. Imali smo mađioničara Igora Trifunova. Takođe smo preko leta uspeli da organizujemo i mini letni sajam knjiga, kao što smo to radili prethodnih godina. Imali smo Međunarodni folklorni festival 16. po redu, kao i besplatne projekcije filmova. Kad smo kod folklora, mogu da kažem da zaista možemo da budemo zadovoljni kad je folklor u pitanju ove godine, odnosno naši sugrađani bi mogli da budu, bi trebalo da budu zadovoljni, kao i mi. Jer počeli smo u okviru Pirotskog leta, smo imali koncert našeg folklornog ansambla, posle toga smo imali u Tvrđavi i koncert Hora Doma kulture i uspeli smo da organizujemo i 16. Međunarodni folklorni festival. Imali smo gosti iz Bugarske, Makedonije, iz Leposavića, Vladiči Mahana, Bojanovca, Zaječara, Knjaževca, Kladova i zaista smo se potrudili da uradimo folklorni festival, da održimo tu neku tradiciju, pošto prošle godine to nismo mogli da uradimo, nije bilo možda na nivou prethodnih godina, ali svakako u ovoj situaciji uraditi folklorni festival ili bilo kakvu organizaciju je zaista veliki uspeh i zaista možemo da budemo ponosni na to. Takođe smo tokom Pirotskog leta imali koncert ansambla Venac, mislim da nema potrebe da govorimo da su ansambla Venac i ansambla Kvol, koji je takođe bio naš gost u septembru mesecu, dva naša najbolja ansambla i zaista je naša pirotska publika imala prilike da uživa u folklornim igrama kako iz Srbije, tako i iz okolnih zemalja. Što se tiče koncerta klasične muzike, i tu možemo da budemo zadovoljni, imali smo po tri koncerta u prvom delu sezone, tri koncerta u drugom delu sezone,
imali smo koncert tokom Pirotskog leta, imali smo i već treću godinu čini se za redom koncert Sax Experience. U pitanju je koncert koji se održava u više gradova u Srbiji, tako da je Pirot među tim gradovima, što može da nam svakako bude zadovoljstvo. Zatim koncert Moskovskog sinodalnog kora, zaista je sala bila prepuna i mislim da je koncert i tekako izazvao veliku pažnju. I na kraju smo imali još jedan koncert pijaniste Vladimira Miloševića. Što se tiče bioskopa, to je jedan od segmenata koji je zaista ove godine ponovo pokazao da bioskop sa filmovima koje prikazujemo i koje mogu da se prikazuju u našem bioskopu izaziva veliko interesovanje. Mi smo imali 41 film koji je bio na repertoaru, 241 projekcija, preko 16.000 prodatih karata. Najviše, po našim podacima, najviše je prodato karata za Južni vetar, nekih 3.300 karata. Film Toma je gledalo 3.000 gledalaca, tako da kažem, zaista, pogotovo naši filmovi izazivaju veliko interesovanje, to je faktički polovina, samo ta dva filma je polovina ljudi koji su gledali, koji su bili gosti, odnosno koji su gledali i bili u bioskopu Doma kulture. Da ne radim, trenutno je poslednji film koji se prikazuje sad ovih dana, u ovoj godini, a posle nove godine krećemo sa Matrixom i Indiana Jones će biti negde u drugoj polovini januara. Takođe možemo da se pohvalimo da smo ove godine kupili dosta opreme, kako opreme za studio, negde početkom sledeće godine ćemo organizovati, da kažem, konkurs ili kako ćemo to već nazvati, da vidimo samo kako to da uradimo zakonski, da pre svega mlade grupe mogu da dođu u našem studiju i da mogu da vežbaju. Kupili smo pojačala, gitarska, pojačala, bubnjeve, mikrofone, sve ono što je potrebno da bi mogu da se radi i da se pripremaju koncerti, odnosno da se pripremaju grupe. Obnovili smo pod za našu binu za napolje, sređivali smo harmonike, kupili smo opanke, muške i ženske nošnje činja, verovatno, odnosno radne nošnje činja. Naočare za bioskop 3D, kupili smo još 100 komada, prošle godine smo kupili 100, tako da čim vreme dozvole, odnosno ova situacija dozvole, puštat ćemo i te filmove, tako da će to biti na radost, pretpostavljam, naših mladih, a možda i starijih sugrađana. Kupili smo one zaštitnike kablova i tako dalje. Tako da kažem, sve u svemu zaista možemo da budemo zadovoljni i onim što smo kupili od opreme, a i programima koje smo organizovali tokom cele godine. Naravno, očekujemo naredne godine, ako se situacija smiri, sve to bude još bolje. Ali naravno, i to nije sve, ove godine planiramo još par aktivnosti. 24. decembra je na programu novogodišnji koncert Ansambla Doma kulture. Od 18 sati bit će u Domu vojske. Mi smo se odlučili da taj koncert bude humanitarnog karaktera. Planirali smo da cena ulaznice bude nekih 300 dinara, ali nećemo prodavati ulaznice, pozivamo naše sugrađane neka dođu na koncert, kažem, bit će humanitarnog karaktera. Razgovarali smo sa ljudima iz gradske uprave. U gradskoj upravi postoje tri zahteva za novčana sredstva za kad je u pitanju lečenje određenih osoba. Mi ćemo podeliti na ravne časti, naravno, novac koji bude skupljen tokom koncerta, tako da pozivamo sve naše sugrađane, neka još jednom iskažu svoju humanost i neka dođu na koncert kako bismo pomogli našim sugrađanima koji su u nebu. Takođe, evo danas je, mi planiramo naravno da naredne godine održimo sajam knjige i grafike. Tokom februara meseca vidit ćemo da li ćemo uspjeti da ga organizujemo onako kako smo ga do ove godine organizovali u sportskoj hali Kije ili će možda biti na nekom drugom prostoru. Ali ovog dana raspisujemo i konkurs, nagradni konkurs za kratku priču. Kao i prethodne godine, nagrade će biti 20, 15 i 10.000 dinara. Nagrađene priče kao i one koje je Žiri odabere bit će objavljene u zborniku pod nazivom Najbolja kratka priča Pirota 2022. godine. Rezultati konkursa bit će objavljeni naravno na svečanosti dodali nagrada na salonu knjige i grafike. Za razliku od prethodne godine, pošto smo imali primjedbi da možda drugačije trebamo da organizujemo prijem priča, ove godine radovi mogu da se šalju sa šifrom, isključivo u elektronskoj formi na mail dkpirot.konkurs@gmail.com u formatu
u formatu i fontu Time News Roman i veličina fonta 12 sa naslovom konkurs za kratku priču, ali razrešenje šifre mora da bude poslato putem pošte na adresu Doma kulture Pirot, Srpski Brodara 77, konkurs za kratku priču 22. godine, razrešenje šifre i ime šifre, kako bismo mogli da uparimo priču sa šifrom. Očekujemo naravno da priča stigne do 31. januara, odnosno konkurs je otvoren do 31. januara, tako da pozivamo sve one koji su zainteresovani da se jave, naravno važi i za Piroćance, ali ne samo za Piroćance kao i prethodnih godina, važi će i za ljude iz cele Srbije, regiona i sveta.